Ja. Evo, evo, usto. Ja. Oh. Sada se protežeš, vala, više, no. Alo, ba. Alo, mrčo! Pa gdje si ide, najbolji moj prijatelj. Najbolji moša. Prijatelj, jesu mi najbolji prijatelj. Ko ti je rekao da s mojim cucekom spavaš, a? To je moj, Miki. Oža tebe, Jack to Jackson. To je Miki. Evo, nije hoćeš to, da ga Miki, pusti. Tvoj... Ga... Jeste, to je tvoj, oprosti. Uglavnom ljudi... Ali to je on došao kod mene, nisam ja kod njih. Pa, pa što će drugo doći kod tebe kad je to moj cucek i lokšo da on ovako okolo šeće po ljudima, vidiš ovog mog ovdje, on sad na cijelu noć bude, ba zezamo se. I na kraju me probudi on sa svojim zadahom, međed jedan, pošto me liže po faci. Nebitno to, nisam ti trebao reći ovaj, razumiješ. Uglavnom ljudi moji, dobrodošli u novu epizodu. Ukoliko niste znali, a sada smo promijenili malo termin. Uglavnom, kad se izlazi prva epizoda u 9 sati je kod mene u 10 sati. Čisto kako bio manji vremenski razmak da možete brzo pogledati obe epizode. I naravno, zamolio vas sve da lajkujte ovaj video i pretplatite se na kanal ukoliko ste novi, jer bi mi puno značilo. A naravno, tko još nije, uključite sve notifikacije, jer puno mi značilo ljudi moji, čak je vas 8000 uključeno notifikacije kad sam to zadnji put rekao, tako da hvala puno svima od srca, tako da ukoliko nisu uključi napiši hashtag Tinex u komentar da svima vama podijelim srca kao i u svakom idućem klipu. A uglavnom KC, jao, danas će mi KC praviti jedan jako, jako loš challenge. Ako niste pogledali na njegovom kanalu, radio je 24 sata kako govori da na sve što mu ja kažem, ali ovaj puta njemu govorim ne, što isto jako može biti teško, tako da da vidimo kako što na kraju ljudi moji da ispade. Uglavnom KC, jel možemo za početi sa challenge-om 24 sata. Molite. Započajte, molite. Može, molite. Pomozi, kaci. Šta da trebam da radim, ajmo. Slušaj, ajde. Ti reci. Pričekaj, ja se gladan, ono. Dobro. Jesi ti gladan, daj mi reci. Ne. Jesi gladan, a? Ne, nisam gladan, nisam gledan. Ja nisam sam gledan. Isto to slušaj, ti ne, danas ja ništa ne radim, ti radiš. A de, brate, ono, stvarno. A ti ne, da. Ja bi ti ošao kroz vrata, ali bi ti prošao kroz vrata? Ne. A onda idi kroz balkon ko njeda. Znao sam, ajde, znao sam. Ajde, gdje si? Tint je bio Matrix, Tint je bio Matrix prije, naš. A čubre jedno! Eee, pa ne mora, pa protiv Tinexa, ba šta ti je? Tinex je stara škola. Tinex je stara škola. Ja sam već postao gladan, jao. Nisi ti postao ništa gladan, Tine. Dobro, molim. Danas sam si ja razmišljao da ću ja puno radit. Tako da... Joj, Tine, znači, slušaj, vidiš ti onu farmu tamo, ja vidiš? Vidim, o, brate, jesam je sagradio, momački, znači, bože. Jesi, svaka čast, znači, djepo si odradio, ali slušaj. Slušaj, imam jedno pitanje za tebe. Slušaj, molim? Jel tako da ti ne volio da ja radim tamo? Stvarno. ne bi kad se volio, to mi je tako ono, ne bi ja volio da ti to znam. Radiš. A pa ti strah prijatelj, ja to tebi vidim u očima, znači tebi su oki, oki se tako sjajne, znači, ma, mua. Hvala ti, ja ti evo da i ljudi vide. Znači, okice su pljove, ma gledaj ti kako što one šaruš datke. Ej, Tine! Ja, reci. Idem ja tu čekat malo dok ti to odratiš. Aj, brate, ovo meni uvijek neki najgori posao da. Inače, ljudi, koliko niste vidjeli, vidi ga tamo što se glasa, bar čuti kad ništa ne radiš. Ma ljudi, ček da sam sklonim neke stvari koje mi nisu potrebne. Ovako, ma, hrana mi svejedno nije treba pošto je međa ne da da jedem. Nije ovo. Uglavnom ljudi moji, ovako nek imam malo čistije stvari. Mogu bi ja neke ljudi da ne pogledati. Ja, izbjegao! Volim! Uglavnom ljudi, imam ovdje jako puno stvari. Šta je? To pokupi, eto to. Ne znam šta smo sve ovdje posadili, točnije šta sam ja posadio, KC nije ništa. Čisto da se razumijemo. Nisam ja sam gradio farmu tamo, vidi ono, ali još je u izgradnju. Jesi je i sagradio, bolje bi komunalno sagradili. Uroš, kao baš je lijepo, sad će vidjeti kako će biti lijepo. Jest. Joj, moram ovdje lopo će staviti. Radi! Idemo Tine, možemo mi to, radimo mi to, Tine, bravo Tine. Jo, šta sam vam ja posadio, ja mislim da je ovo vama ljubenica, tako da će morat nju da pokupimo, samo ne znam da li mogu odmah ljudi to da pokupim. Jo, brate, o meni svaki puta da ja nešto radim i sada, pa majko mila. Inače, Tinexo patente stepenica, kao što vidite.
Pa la mrkve šta je rodilo, gle ovo, gle ovo. Znači bukvalno ljudi od 5 mrkve smo došli do, gledajte koliko mrkve. Znači svaka tinek su čast. E pa mogu odmah odavde krenut. Ovako. Gle, ljudi imat će mrkve, znači 51 već. Tinek! Molim! Jel tako da bi ti usporio sa tim radom, jel tako? A, ne, ne, ubrzo bi. Tako je, onda ubrzaj taj rad, nemamo cijeli dan, idemo, 1, 2, tin rad, idemo, idemo. Čekaj, idemo. Možemo i ovo, a joj, samo jednu joj, dobijemo. Što je divan dan? A ja joj, divan dan, divan samo dan. Za tebe, jer čovjek mora odmarat svaki puta. Joj, kupi. Joj, a ovo joj. Ne treba. Joj, pa Tinex sve sruši. Tinex sve sruši, ovo će da rodi uskoro. Joj, ja zaboravim, imam još jedan kat. Pa što si Tine toliko radio? Napravio sam ljudi toliku farmu za 40 ljudi, ne za nas. Ali nema veze, sve ove stvari će nam ljudi moji treba kad budemo išli nova sela istraživat. Jer tako ćemo moći da podmićujemo one villagere. Ovo još ne mogu, ja mislim. Da, samo jednu dobijem, tako da vam to ne treba. Idemo štrsku gore, pogledaj što ovaj dom među radi. Ja, čovjek trči, boli njega briga ljudi moji, boli njega briga, a ti nek se ovdje mora rad, žrtvovat sam sebe. Dobro, bar će moći stakla napravit papira i svega. Alo Tine! Šta je bolan, šta zdereš? Pa ide to brže čovječe, znači nemoj... Pa nisam ti ja, Jet Li, džeš ti bolan, čekaj malo. Hajde. Evo, evo, valjda sam sve pokpio. Evo ga, sve sam uradio, znači sve sam pokpio, imamo svega. Bravo ti! Jao, stepenice i patent, ali sam ga napravio, znači bože. Tine! Mali. Jesi ti bio vrijedan? Jesam. Ne, nisam nikako bio vrijedan. Ja sam bio, Ništa radio, pa da. E, ja. Slušaj Tine. Molim. E, dođi vamo kod mene. Kod mene dođi. Ne, ne. Tako da bi ti volio ne dođi kod mene. Ne, međe da je jedan ona izvukao se, ja. Evo ja te, reci, moram... Reci, šta ćemo mi tu kod konja? Pa te upozni sa Migo Sima Sivka. Aj, ja, ljudi moji, inače ako niste vidjeli u kacijom live-u smo doveli Sivka i doveli smo Čomana, Čoman je moj. Imao sam devu Čomana, ali nažalost Čoman je potonuo jer međe nije znao plivat, a lago mi je bukvalno da zna. Tako da, ali imamo da, i tu. Ali da, jel i... ti njima pokazao da je Čoman zlatan, a moj Sivko nije? Jel tako da ti ne bi volio da moj... Tišina, jel tako da ti ne bi volio da moj Sivko nema armor? Ti to zlatan? Ne. Pa dobro onda. Sivkić, imat ćeš sad zlatan armor ili? Ne, biš sa njim, biži. Ne, ti ne. Molim, molim. Dobro. Jel tako ti ne bi... Šta radiš ti? O, ništa ovaj... Ne, ništa ne radim, buraz, ništa, šta ću raditi? Slušaj, moj Sivko... Pa ja sam te pitao nešto. Pa jesi. Jel tako da ti ne bi volio da moj Sivko ne varo? Pa slušaj sad ovako. Dobra, slušam. Pa jesi. Izvini, pajdo, nisam te ja tijel udart majke, evo KC me nagovorio, kaj udari ga, evo udar ću te, dobro. Bolje ti je, bolje ti je. Idemo sjesti na tebe, sklonit ćemo to. Sivkiću, još to je zlatan, što je divan, Sivkiću. Ma našta tebi ne treba ne znati, ti si za mene dijamanat, ti si za mene najveći dijamant na svijetu. Budala jedna, slušaj. Moljam. Tine, hoćeš li ti ovog sada ćemo nas zadržati i duže od 3 dana? Neću. Pa neću, normalno da neću. Dobro. A šta sad tope nisi postavio kao? Budala, znao sam ja da je on budala i to veliki, ogromni komad budale. A čekaj, šta ti... A ti ne, slušaj, ej, tu prednost, tu stani. Dobro. Ja. Te, jel tak da se nećeš okupat, a smrdiš? Neću okupat. Pa nećeš, pa znam ja to. Joj, ma da smrdim na 100 km zbog ovog međeda. Da ćeš da smrdim. Ajoj. Čekaj, pa ja moram s tobom da spavam. Molim. Jel tak da nećeš spavat u kuću? Čuješ ba spavat? Pa vanka. O brote, pa nemam ni kreveta, gle ovo, pa nemam ništa, kako ću spava bolan? Ma ćeo, sad ti kad će pokazat, dođi vamo. Došao, evo. Čove tu bijeli ovaj tu čošak. A de brate, ili me zazaš? Jel tako da nećeš ti stavat ovdje i spavat? Ne, ajde biš idi spavaj gore, ostat ću ja ovdje, međete jedan. Bolje ti je.
Joj, jesam se naspao. Vidi ti, njega nema. Joj, čuj kako vadi neko hrč. Joj. Dobro jutro, Tine. Jel tako da se nisi naspao? Ne. Ne. Treba mi nešto da mi popravi dan. A znaš šta, kaci? Ja sam gladan. Jer mogu ja da jedim? Ne, aj bože. Ja sam tebi nešto rekao, da ti, jel tak da nisi gladan? Ne. Pa onda šta bi ti jeo se već? Pa ja znam da si imam toliko hrane, imam toliko hrane, brate. Ma nemaš, nemoj ti brinu. Ej, a ti ne? Molim, reci. Ajde vidimo ko će napraviti veći skok. Ajde. 3, 4, sad, hopa! Budela skočila ovdje. Jesi vidio kako se... Ali ja se ne pokrati. Tine, čekaj, stani! Tine! Šta je? Šta je bilo? Tine! Jel' tako da nećeš biti cijeli dan u vodi? Prate, pa tek je jutro. Jesi ti normalan, buraz? Jesi ti normalan? Baš smo se lijepo okupali, jel' tako da nećeš? Ne. Aj sad ti, brate, polako. Ko će cijelo vrijeme, aj ovako od sana, mogu izaći gore. Jeste prasice, dok sam Marko, da vas nahrani, dok se ovaj međut kupa. Ljudi, ja sam znao da ovo nije normalno, ali ovoliko. Brate, pa nije još ni pol, ima tek 10 sati ujutru, pa vrijeme da novi video izađe u mene na kanalu. Tišina. Aj dobro, ja sam malo ovako kupao, ali dosačim, brate, cijeli dan, gdje nešto? Joj, brate, mili, pa ne mogu jest, moram se kupat ovdje. Šta je sad, šta sad imaš za mene? Slušaj, po tonču ne mogu više da stojim. Ja baš me zvao upravo Joža pre nekih 10 minuta, ja se poravio te pitat, jel bi ti volio sa mnom da krenem, tako da... Joža, ima naš kad... Poznat ću, a gdje si fair, brate? Ajde, čujme se, uđevaj mi, sad ti lijepo kupaj, bokit. Ljudi, on opet ode kod Jože, pa molim vas, recite mu, nemoj više kod Jože da ideš, nemoj više, otići, džaba ljudi. On potroši tamo sve pare, sve dijamante, sve golde, sve irone, i na kraju dođe pijan, a zna par puta i... da mi izudara, ali to vam nisam smio reći, pošto jako napada onako kad popije, znate. Nemam veze, ja ću malo van ljudi da se naslanim, pa možda i zaspim na ovome. Aj, ne smijem izaći, joj, kako sad, evo ovako sad cijelo vrijeme bit, aj joj. Šta je stvoru jedan? Šta je više? Šta hoćeš ti od mene? Šta? Pozdravio te još, da. Ajde, dođi vam, molim te. Šta je bilo? Povratit ću majke, hoću majke. Ja ne mogu više, ja moram izaći. Povratit ću, biš. Ljudi, prošla je više vremena, ja ovo više ne mogu. Znači, prošla su 24 sata kako ja ovog idiota slušam. Alo, slušaj ti mene. Ma budi se! Budi se! Prošla su 24 sata. Što znači da više nema challenge-a. Tinex je prošao 24 sata challenge-a. Budi se! Idi u vodu, malo do sebe. Šta je ovo? Ladno budalo jedna! Pa ladno, ja sam u tom bio cijeli dan, međe da vidi noć pala. Šta si ti došao, Blen?
ja sam našao po tebe, rekao mi, zašto nisi? Slušaj me, edi piči gore da slučajno nisi, da slučajno nisi ušao takav smrdljiv u kuću i ti Joža tvoj, odiša tamo, nemoj da te moram. Dobre, evo idem, na što mi iđeš da... Ne u kuću, rekao sam ti, ne u kuću. Idi gore na farmu, briga me, ne interesuje me, takav neš ući u kuću, zaključa se vrata sva. Evo, dobre, e tako. Piči gore, ne interesuje me. Ljudi moji, idem mi gore leći. Idem mi napokon leći nakon skoro dva dana u ovom prokletom Minecraftu. Majko mila, gdje si Cuček? Ma idem mi leći, pusti onu budalu. Joj, vidi, stvarno ona nije došla spat. Ja sam mislio, idem provjer da nije dole slučajno. I budi li me zvijezno i dole lego. Otvorna vrata bila. Da nije pobjegao, da nije gdje, da ga nije ko ukruo onakog pijenog. Majko mila. Pa ja njega ostavio gore na farmi. Ajme, meni mogu misli ljudi da samo nije se ugušio onoj vodi. Ajoj, jel tu? KC, alo! Alo! Budalo! Alo! Šta me budi, šta je bilo? Alo, to ja spavam ovdje. Pa ne znam ja, vala, ja te ovdje našu, ja tražim te ući, rekao, gdje si ti? Tebe nema niđe, bala. Šta je, bala, gdje si ti nestao? Ne sjećam se, gdje se, šta radim na farmi, budalo? Ne znam, nisanjario, buraz, aaa, kad si inače ljudi znao da sanjari? Neki zumbi mi proganjali, ne sjećam se, nemam pojma. Pa nemam pojma, ajde ti uđi, uću, malo se zgrije, bala, nije. Joj, ja ću staviti evo ovdje krompir da se peče pa tamo možeš poslije i pojest. Ide ja gore tamo. Ljudi moji, nasamarili smo ga. Ne znam, nešća se niče, znam ja on kad popije ničeg se nešća. Uglavna ekipa, ukoliko ste uživali u ovoj epizodi, ostavite like, pretplatite se na kanal i naravno sad se morate navikti na nove epizode u KC u 9 sati, a u mene u 10, tako da uključite u KC da budete obavješteni, a da više ne ljubo, mi se vidimo u idućoj epizodi Minecraftara. Dad, adios ekipa.